Dobar dan i dobrodošli u podcast Profilisanje. Moj današnji gost je tatu majstor sa preko 30 godina iskustva i osnivač prvog tatu salona u Beogradu, Snežana Dubajić. Snežana, dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu. Recite mi, kada ste počeli da se bavite tetoviranjem? Kako je to tada izgledalo? Pa ja sam počela se baviti tetoviranjem 88. godine, još u staroj Jugoslaviji. Iz jednostavnog razloga što sam imala potrebu da se tetoviram, a nisam znala gde da idem i nije mi se išlo tamo kod onih ljudi, bila je nekolicina u Beogradu koji su to radili po kućama i onako tu kojih je glas, jedan je alkoholičar, drugi je narkoman i oni su uglavnom radili opasne momke. Ja sam pogledala njihove radove i oni su bili dvodimenzionalni, bili su razliveni, sa lošim koloritom, a pošto sam ja umetnik i pre toga sam i radila portrete na spomenicima, meni je igla kao izražaj normalna, jer se spomenici rade sa iglom. Meni se to spojilo i jedno jutro sam se probudila i rekla sam hoću da budem tatu majstor. To je još poveznica bila i to što mi je muž motorista. I onda sam bila po tim motoskupovima koji su nekad bili sjajni, ali meni bilo dosadno, niti pijem, niti se drogiram. I onda sam ja iscrtavala loše tetovaže flomasterom tim motoristima koji piju pivo. I tako se spojile te dve ideje i onda sam dala otkaz u mojoj firmi gde sam bila zaposlena i krenula u tu avanturu, odlučivši da to bude baš u Skadarli, u mom dvorištu, što se kaže. I to je bilo, kako da kažem, i opasno. Jer ti isti momci koji su tada tetovirali su mi pretili. Ja kao prva žena u tom poslu, ne samo u staroj Jugoslaviji, znam pouzdano za Evropu, a za Južnu Ameriku, u stvari u Srednjoj Americi sam čula za dve da su tada postojale. To je sve. To je bio muški posao. Jer su se tetovirali vojnici, ozbiljni momci, odnosno opasni momci, žena tako reći da nije ni bilo. I ja sam imala neku sliku da ja Beogradu, mom Beogradu, prosto ja želim da idem da se tetoviram, možda će moja ćerka želeti da ide da se tetovira. Ja sam shvatila rupu u delatnosti, a da ja za to imam i ljubav, i mogućnost, i talenat. I eto tako došlo jedno jutro, ja hoću da budem tatu majstor, muž me gledao bledo, ali pošto zna kad ja nešto hoću, ja izguram. Tako sam krenula u taj projekat. A rekli ste, vi ste bili prva žena tatu majstor u Evropi? U Evropi. I retko ih je bilo u svetu. Znam za dve iz Brazila i Meksika. Eto, to je. Sa čime ste se suočili? Koji ste tada... Pa užas, da. To je bilo prvo za porodicu, je to bio šok. Da sam ja ostavila stalni posao i otvaram nešto što je potpuno underground, mislim potpuno je mimo ikakvih tokova i to 88. to je ono crno vreme, znate, tad je kriminal cvetao, sankcije, sve je bilo onako tamno i ja se tog vremena sećam kao sivog vremena. Prvo to što su se stideli čime sam ja odlučila, moj brat me je pitao da li ti znaš koga ćeš ti tetovirati. Ja kažem znam, ali ja imam svoj plan. I meni je bio plan da dobijem žene, meni je bio plan da dobijem porodice, meni je bio plan da ja ovako u svojoj, u nenormalnoj profesiji, ovako normalna, u stvari učinim to normalnim. I to je bila najveća nenormalnost, što sam ja normalna i što sam žensko. I to je privuklo ljude. Iz početka, kažem, imala sam prijetnje, hteli su da me zatvore, ja sam otvorila prvi lokal, nisam htela da se ide po kućama, nosi kafa i tako da se družimo kućino, ja sam htela da to bude lokal, da neko može da dođe, da ode, ne mora da uradi ništa, ali da može da se informiše i da može da se popriča o mogućem dizajnu, ili ja sam odbijala da radim tipske dizajne. A tada se radilo, znate i sami. Tenkovi, tigrovi, delfini, zavisi od tipa karaktera, tigrovi, leptirić. Tenkovi, delfini, leptirić. Zavisi od karaktera, da li hoćete da budete prikazani kao finovi. Tada su tetovaže služile ne
za nas, za pojedinca, da sebe izrazi, sebe udopuni, nego su služile za prikazivanje drugima. Znači, ako istetoviraš tigar, ti si opasan, ako istetoviraš delfina, ti si druželjubiv, ako istetoviraš leptirića, ti si tako. I jednostavno to su bili, znači, ja sam to odbijala da tetoviram, ja sam htela da slikam na koži i to je bilo takođe novo. I to sam i nudila klijentima i, kako da kažem, to je privuklo neku publiku u Skadarli koja tada trebalo da bude živa, u stvari zbog tih sankcija je zamrla i ona, pa su se po onoj kaldrmi lomile štiklice da bi došli, ali je onda došla jedna emisija koja je bila tražena više puta od tadašnje zvezde mladih Batmana koji je radio emisiju neku muzičku, alternativna muzika je bila u pitanju. On je došao i snimio emisiju. Tu emisiju su tražili nekoliko puta u 3 godine da se ponavlja, jer je to bilo potpuno novo za Beograd. Zatim je došao Kesić sa emisijom U2 i kao obuhvatio za Jugoslaviju. I to je onako onda eksplodiralo. Došle su onda sve novine, sve televizije i ja sam koristila to, iako su me stvarno stiskali u vremenu, u stvari da se čuje i vidi jedna normalna žena, porodična žena, majka, koja jednostavno to voli i koja pruža tu vrstu usluge, jer toga nije bilo do 88. I kako se promenilo, ne kažemo, kako se promenila klijentela iz tog vremena kroz vreme, zato što ste rekli da su tad samo dolazili muškarci i to iz, da kažemo, određenih profesija. Jeste, vojnici, kriminalne grupe, pitali su me da li se bojim, ja se bojim ničega, ja da sam se bojala ne bi li započinjala taj posao, tako. I vodila sam statistiku. Statistika je bila za prvu godinu 0,01% od muškarca žena. Imala sam jednu malu ružu, jednoj mladoj devojci. Znači, to je bilo sve što sam uradila za prvu godinu. Posle se to pomeralo upravo zbog mene koja sam to prezentovala na drugi način. Nisam problematična. Majke su dovodile ćerke. Posle su te ćerke dovodile svoje ćerke. 3 generacije imam iz istih porodica. Muškarci su već nahrlili, naravno, zato što ih je zanimalo neka druga vrsta usluge od onog što su imali do tad. Međutim, tu je uvijek bilo ono kao žensko, kako ona da radi leđa, ruke. I tako, mislim, lepe komunikacije, u stvari nemam ružnih događaja. Dok jednom nije došao i, kažem, imala sam te neke neprijatnosti od te, nazovi, konkurencije, pošto sam ja se pojavila i to je bum uradio, te emisije, te novine i da. I onda su oni krenuli na mene u smislu te poruka, te su mi slali neke ljude koji su sedeli kod mene da me zastraše i to bilo baš onako gusto, ali ja se nekako uvek ponašam kao da je ceo Beograd iza mene i odustajali su, tako da nije bilo grubosti druge vrste nego te psihičke. I tako mic po mic, zahvaljujući možda i medijima, zahvaljujući rekla kazala, zahvaljujući dobrim radovima, drugačijim radovima, slikanju na koži, a ne outline, pa ne znam, puni jednom, puni drugom. To je bilo tad, i onda su to bile nekvalitetne boje koje polako apsorbuje organizam, da li su tuševi, da li nešto, crna postaje zelena, postaje siva. I to je naravno u odnosu na kvalitetne boje i u odnosu na kvalitetan rad i izraslo. I onda su ljudi počeli da traže. Da bih ja jednog dana u nekoj knjižari slučajno birala knjige i naletim na neke mape, i pošto piše nova turistička mapa grada, i ja vidim svoju firmu. Neko je upisao kao moraš obići, to je otprilike spomenik, pobednik, Lemegdan, tatu, neću da kažem ime. Tako da, eto tako, taj uzrast bio. I onda su se žene počele pomerati na 20.
Meni su bile zanimljive žene. Zašto? Zbog te neke ravnopravnosti. Naravno da je najviše novca i najviše kreativnosti zbog toga što bilo na muškarcima. Zato što oni rade veće stvari, čovjek može da ih posavetuje, može da im napravi dizajn. Žene su ipak bile još u malim radovima, pa neke se osmele, pa malo veće. I tako sam ja morala da pređem iz male skadarlije u neki novi veliki lokal, da uzem kolektiv i da se to razvije u neku mašineriju koja je stvarno radila onako mnogo i previše. Da. Previše, kad kažem previše, tu sam polako počela da shvatam da sam umorna i da od umora ne mogu da pravim, jer ljudi su hteli moj dizajn, da. Ne mogu da pravim na miru dizajn za nekoga, a ja kad pravim dizajn, to je specifičan proces. A šta mislite, u kom vremenskom periodu, kada se promenilo to da je tetoviranje prestalo da bude stigma u našem društvu ovde kod nas? Da li su to bile 2000-te već ili? Pa da vam kažem, kako gde? Znači vi sada... Jer sada je to trend. Ako nisi tetoviran, nisi cool, nisi modern. Tada su odbijali ljude da se zaposle. Znači kada, vremenski, od ovih 36. godina kako ja radim, ja sad to ne mogu da smestim u vreme, dugo su ljudi, mladi ljudi, a i ja sam im savjetovala, stavljali tetovažu tako da im ne smeta za zaposlenje, za fakultet, ili tad smetalo. Sada neke firme traže od ljudi da imaju taj izgled piercinga, kreativnost, piercinga, tetovaže. Kad se to prelomilo? Pa nije odjednom, to je mic po mic. Prvo na filmovima, kad sam ja krenula tetoviran, bili su istetovirani samo negativci. A onda i kroz filmove vidite kako neki pozitivac istetoviran, pa onda baš pozitivac istetoviran. Filmovi, muzika, i to je dizalo plus. Ako imate gde da odete, da to bude uređeno kako valja. A kada govorimo sad o toj promeni nekoj kroz istoriju, da li je bilo onih koji su se suprotstavljali tome u smislu, da li je bilo određenih tetovaža ili da kažemo dizajnova koji su bili ograničeni jednostavno društvom i shvatanjem, jer ipak živimo u tradicionalnom društvu? Pa što se mene tiče i mog studija, ja sam odbijala da radim, a to je bilo neko vreme normalno, znake nacizma. Neki ljudi su to želeli. Ostalo nije bilo, kod mene bar, možda zato što sam imala svoju publiku koja je znala gde dolazi, šta ja nudim. A možda bih imala da sam bila jedna od onih pre mene. Nisam imala nikakve zahteve osim jednog čoveka koji baš ne voli žene, pa smo se tu malo posveđali i onda je on otišao, nije se istetovirao. Pa mislim, tražio je neku glupost da istetoviram u tekstualnu i još mi je rekao da to postavim estetski najbolje što mogu. I njega sam jedino odbila u tetovaži i nacističke znake. Bilo je naravno dosta ljudi koji su tražili slave u to vreme, sada to ne rade kod mene. Da. Dosta je ljudi koje je tražilo srpstvo na ovaj i na onaj način, pogotovo kad smo se ocepili, tad je bio rat. Sportisti su isto, kad je bilo bombardovanje, pa ja sam tetovirala, ja mislim, sve sportiste, zato što su imali vreme, nisu mogli da putuju. Znači bile su te neke teme koje su srpstvo, gde ja nisam, ja volim umetnost, ja nisam simbolik, ja bežim od simbola, volim da sebe otvaram i uvek savjetujem ljudima kad dođu na razgovor da nikada se ne zapečate sa nečim, nego da se otvaraju prema nečemu, znači neke faze u životu koje imaju
da je možda zabeleže kao pokret napreda, ne unazad. Međutim, ima ljudi koji su tetovirali, umrle, pa je bio rat, pa je bilo poginuo prijatelj, brat, ovaj, onaj, pa pošto sam ja portretista, meni su stalno dolazili za portrete ili popravke portreta. I naravno, uvijek je bilo minimalizama. E, onda se pojavilo u jednom trenutku Rihanna sa zvezdama, onda su devojke poludele za zvezdama, računajući i naše pevačice. Onda se pojavio Robin Williams sa onim, onda su... Ljudi koji kopiraju, ne shvataju, tako, sputavaju svoj identitet. Ne treba da kopiraju, jednostavno trebaju sebe da prepoznaju u nečemu ili da se ispričaju s nekim da taj njima pomogne da to upakuje u dizajn. A te ljudi koji kopiraju, naši poznati su kopirali druge poznate. To meni uopšte nikad nije išlo u glavu, neću da imenujem. Ali je to je meni neshvatljivo. Znači, čovjek koji ima novac, koji je poznat, koji uzme istetovira identično kako je video u svetu. To ne razumem. Ljudi gube identitet. Tatovaža je moment kada se nadograđuješ. Da. I naravno, ja ispunjavam želje. Ispunjavam želje, ali uvek gledam da iskanališem gde mogu u tom pravcu. Gde ne mogu, ćutim i gledam da bude što najbolje. I kada bismo uporedili kulturu tetoviranja u Srbiji, kao što ste rekli, mnogi naši i poznati kopiraju jednostavno taj... Pa ne svi. Taj neki zapad, ali da. Uglavnom ljudi da. To rade kada vidi neku... U svemu se kopira zapad, tako da... Da li mi imamo neki svoj identitet kao Srbija kada govorimo o kulturi tetoviranja? Ili i ta naša kultura je iz nekog, da kažemo, negativnog razloga? Ti neki simboli, simbolika koja povlači iz vremena 90-ih i tih problematičnih perioda. Ima toga, pošto pratim tuđe radove kojih je sve više dobrih, sve više umetnika koji se bave tom tetoviranjem i koji to rade kako treba. Ima, ali ja ih baš nešto, meni ne dolaze. Meni dolaze sa željama da se ispriča neka priča i uglavnom pričaju i pokazuju šta im se svidelo. Ali naravno, taj likovni identitet ja ne kopiram kroz to što pokazuju, nego ih prepoznajem. Tako da ja to nemam, ali vidim, odgovor na tvoje pitanje ima toga, tog srpstva, ima četništva, ima orlova, ima svega onog što je vezano za srpstvo i ja to ne podržavam, ali sam radila i to kad je bilo potrebno, ali nije moje da osuđujem, moje je da u nekim stvarima budem umetnik, u nekim stvarima da budem tehničar, obućar, mislim, tako da. A kada neko mlad dođe i sad želi da se istetovira, koji je prvi savjet koji mu date? U smislu da jasno je da će ostati za ceo život, ali ipak uporni su ljudi. I kao ja želim. I nešto što bi, kako vi tu osobu onda, kako vi nju, da kažemo, kanališete u nekom smjeru, pa da objasnite, jer jednostavno velika je razlika između čoveka koji ima 30 godina i koji već i postao je osoba i ima i svoj posao, svoj život, možda eventualno svoju porodicu i već je stabilan u odnosu na neko dete od 18-19 godina. Da, pa meni kad dođe, u stvari prvo slušam, u stvari gledam, osjećam i onda vidim da je u kom pravcu ide i koliko to ima argumentacije. Da se sporazumemo, ja sam bila istetovirana sa 14. Moja ljubav prema tetovaži datira moj brat mene, ja njega i ja imam razumevanje za taj impuls i mladih. Ja samo pokušavam kroz to šta on želi i zbog čega želi da vidim da li je to greška ili je to nešto što će moći da nosi. Drugo, nemam alat, drugačiji alat, osim da kažem, mali, idi. Pa to ne radim.
ja imam razumevanja za želje i to, taj impuls, i sad dođu sa impulsom nekad s roditeljima i nekada ja kažem, jednom me pitala jedna devojka šta biste vi meni istetovirali, a pre toga smo dugo pričali. Ja sam njoj rekla, ja tebi ne bi istetovirala ništa. Nije mi bila za tetovažu, bila je ponešena nekim možda filmom, nekom pevačicom, uopšte nije bila tip koja to može da iznese ceo život. I ja inače jako otvoreno pričam s ljudima, pogotovo od kako sam skinula taj veliki lokal sa glave kad imam vremena, oni zakazuju konsultacije kod mene. I ja imam vreme, ja odvojim vreme za njih, onda mogu da ih vidim, mogu da ih čujem, mogu da ih osetim i onda mogu i da ih posavetujem. I sad kada čovjek, kada se odluči da dođe da se istetovira, šta biste posavetovali toj osobi po prvi put kada dolazi, koji biste tri glavna savjeta dali? Tri? Tri, recimo tri. Ranije bi to bilo, gledajte gdje je zdravstvo, gdje ste sigurni zdravstveno, međutim računam da danas svi koji se bave tetovažom, bar ovi možda malo viđeniji, vode računa o svemu tome. Ranije je to bila prva rečenica. Vodite računa, to vodite računa o galeriji radova. Da li je to osoba koja može da vam pruži ono što može, to je sad odabir. A šta bi rekla osobi koja je već došla kod mene? Ja kažem, prvo slušam. Prvo rekla bih ono što sam i malo prorekla. Ajde nešto što pokreće. Ajde emociju koja pokreće ili koja definiše trenutak razvoja, pa idemo dalje. To je možda malo strano za razumeti, ali mislim, ko razume, razume. Ove, i na taj način ih teram, šta je značeno, koje boje voliš. I ja ispitujem, imam osobu koja dođe i kaže, hoću rukav. Ja rekao, jeste pripremili nešto da vidim šta vam se sviđa, oblik, boje i to. On kaže, ne, hoću pet imena svoje porodice. Kako je rukav da napravimo od pet imena? I onda čačkoj, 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 da bismo došli do toga šta u stvari znači toj porodici. Letovanja, ronjenja, jahanja, oca da se pomene. I onda od toga napravim jednu priču s kojom je otišao prezadno i skoči da radi celu nogu. Porodičan setan čovjek koji hoće svoju porodicu na sebi, ali ne zna. Da. I ja ne znam sad s ovog stanovišta i ovih godina koje imam i ovog iskustva da kažem šta se događa u tim manjim salonima ili kraćim salonima, kako se sad radi. To ne znam, jer sam mnogo matorija od svih njih, mi se nikad nismo družili, niti slušamo istu muziku. Tako da u stvari tu informaciju ne mogu da kažem šta se događa kada neko sad uđe u radnju i kaže ja bih hteo to. I kako se ponaša sa taj tatu majstor? Ja bi opet pogledala to i pitala gde, zašto, koji je povod i tako. Malo bi iščačkala i ima ljudi koji odustanu. Ima ljudi koji prepakuju iz jedne priče odu u sasvim drugu pričajući sa mnom. E sad, nadam se da to rade i drugi umetnici. Hvala vam Snežana na ovome divnom razgovoru. A vi, dragi gledaoci, pratite nas na društvenim mrežama, čitajte večernje novosti, a celu epizodu možete pogledati na našem YouTube kanalu. Hvala vam i prijatno!